Šalom i dobrodošli na Vjerafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadam se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš profesor dr. Baruch deli ekspoziciono poučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je profesor na Zera Avraham institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na hebrejskom, u institutu dr. Baruch je srećan da na vašem jeziku podeli. Da nađete više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. U ovom nedeljnom proučavanju suočit ćemo se sa vrlo teškim odlomkom koji će se nastaviti i sledeće nedelje. Dozvolite mi da kažem da iako u ovom tekstu nećemo pronaći mnogo praktične primene za naš svakodnevni život, već jednostavno spoznaja tog teksta i njegovo ispravno razumevanje. Ovaj tekst svedoči o važnim biblijskim istinama, a jedna od tih istina jeste da oni koji su pozvani po Božjoj volji, oni koji hodaju u integritetu, koji su posvećeni Božjim stvarima, ti ljudi će vidjeti kako Bog deluje u njihovom životu da bi ih doveo tamo gde Bog želi da budu. Dakle, jedno od prvih pitanja koje bi trebalo da postavimo sebi jeste jednostavno, da li zaista želim da budem tamo gde Bog želi da budem? Jesam li zaista posvećen stvarima Božjim, kako bi me On mogao upotrebiti za njegovu volju, umesto da manipulišem okolnostima da bi se ispunila moja volja? Shvati jednu stvar. Kada hodamo prema svojoj volji, tada ćemo u svom životu više ličiti na Lavana nego na Jakova. Kada pogledamo u pismu, vidimo da je Jakov bio strastven za Božije stvari. Dok je Laban bio manipulator, bio je čovek bez integriteta, bio je čovek koji je varao i obmanjivao i on nikada neće biti uspešan u stvarima Božjim. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom tamo gde smo stali prošle nedelje, knjiga Postanja, 30. poglavlje. Govorili smo o Raheli. Videli smo da ona želi još dece i da se odrekla sebe kako bi mogla da dobije ono o čemu smo govorili prošle sedmice, onaj jedinstveni plod zemlje nazvan Dudaim, koji prema većini biblijskih tumača ima predivan miris. Dakle, ona je čekala, nadajući se da će joj Bog dati začeće, kako bi mogla da doprinese onome što je Bog već započeo, izgradnju Jakovljevog doma, to jest dom Izraela. Zato pogledajmo zajedno 22. stih. Prošle sedmice videli smo da se rodila Dina kada smo završavali naše proučavanje, a sada se pažnja ponovo usmerava na Rahelu, sa Leje na Rahelu. Pogledajmo 22. stih. I Bog se seti Rahele. O ovoj frazi smo već više puta govorili, o snazi i dubini reči setiti se. Napomenuli smo da ova reč ima saveznički kontekst. Daje celom odlomku značenje u kome je Božji savez u središtu onoga što se događa. Na kraju se Bog setio Rahele, Bog joj je čuo i uslišio je, učinivši je plodnom. Dakle, Bog čini čudo u životu ove žene. Pogledajmo 23. stih. Ona je zatrudnela i rodila sina, tada je rekla, Bog je uklonio moju sramotu. Reč ovde za uklonio je Asaf. I veoma je važna jer ćemo uskoro vidjeti sličnu reč u vezi onoga što Bog čini u njenom životu. Bog je uklonio, skupio, odneo njenu sramotu i pogledajmo šta dalje piše u 24. stihu.
Zato mu je dala ime Josif. Reč Josif potiče od drugog, ali sličnog hebrejskog glagola. The word Yud Samek Fe Sofit Yasaf, Što znači dodati, dok je prethodna reč, Asaf Aleph Samek Fe Sofit. što znači sakupiti. Dakle, nije prvi glagol u pitanju, već drugi. I od tog glagola dolazi ime Josif. Ponovo, ona je zatrudnela i rodila sina. Tada je rekla, Bog je uklonio moju sramotu. 24. stih. Zato mu je dala ime Josif, rekavši, Gospod mi dodaje još jednog sina. Ono što je ovde važno jeste upravo taj Božji dodatak. Neki tumači smatraju da sva imena dece Jakovljeve, sinovi Izraela, sadrže poruku o tome šta Bog radi u ovom svetu. A ovde vidimo da Bog voli da dodaje, voli da učini više. Reč koja bi trebalo da vam dođe na um jeste izobilno. To je ono što Rahela sada doživljava. Bog je izuzetno dobar kada nas zanimaju njegove stvari, njegova volja, njegova savezna obećanja. Pređimo na 25. stih. Kada je Rahela rodila Josifa, Jakov je rekao Labanu, u ovom trenutku dolazi do jedne prekretnice. Zašto je to važno? Zato što ćemo kasnije, kada u našem proučavanju dođemo do 37. glave knjige Postanja, videti da se glavni fokus prenosi na ovog mladića, na Josifa. Vidjet ćemo da veći deo Josifovog života poučava nas o Mesiji, o mesijanskim principima. I jedan takav princip već sada vidimo. Naime, kada se Josif rodio, primetite kako pismo povezuje njegovo rođenje sa rečima Jakova. Pogledajmo ponovo 25. stih. Kada je Rahela, što znači u tom momentu, kada je Rahela rodila Josifa, Jakov je rekao Labanu, pusti me da idem u svoje mesto i u svoju zemlju. Ovde se ističu dve stvari. Odlazak i ovaj odlazak je sličan onome što će kasnije biti, to jest izlazak iz Egipta. U Bibliji odlazak ili izlazak je često povezan sa pojmom otkupljenja. Dakle, Josif je rođen i vidimo u tekstu da se nagoveštava otkupljenje. Drugo što ovde nalazimo, vidimo da postoji veza između otkupa i obratite pažnju šta piše na kraju. I u svoju zemlju. Ono što se ovde potvrđuje rođenjem Josifa, sina Rahele, je uspostavljanje veze sa zemljom Izraela, odnosno sa zemljom obećanja. Sada da povežemo dve stvari. Počeli smo ovo poglavlje govoreći o tome da se Bog setio. A sada nalazimo još nešto. Nalazimo poruku u tekstu da Jakov želi da napusti izgnanstvo u Haranu i da se vrati na svoje mesto, što znači u zemlju Izrael. Takođe je veoma značajno što kaže na moje mesto gde pripadam, a zatim u moju zemlju. I ono što je ovde važno jeste da pismo jasno pokazuje čitaocu da je Jakovljevo mesto zemlja Izrael. I sve je to povezano u tekstu u vezi sa savezom sa Božijim obećanjima. Od ove reči Zahar, što znači setiti se. Pređimo na 26. stih. Jakov govori i obraća se Labanu. Jakov kaže, daj mi moje žene i moju decu,
za koje sam ti služio sa njima. Dakle, on je već osnovao domaćinstvo. I to je jako važno. Vidjet ćemo ovo za nekoliko minuta. Osnovao je domaćinstvo, on je radio da postigne to. Radio je fizički kako bi došlo do duhovnog ishoda. I to je takođe jedno važno načelo koje nalazimo u tekstu. Često moramo fizički da radimo, da služimo, da radimo u ovom svetu, da bi došlo do duhovnog rezultata. Drugim rečima, Bog koristi trud. Dakle, Jakov se obraća Labanu u 26. stihu. Daj mi moje žene i moju decu, pa da idem, kako bih mogao da odem. A onda kaže dalje u drugoj polovini 26. stiha, pa da idem, jer ti dobro znaš kako sam ti služio. Dakle, Jakov kaže, ništa od ovoga nije neko novo otkrivenje. Jakov kaže, oduvek sam imao nameru da se vratim u svoju zemlju. To je moje mesto. Tamo me Bog želi. Ali došao sam ovde sa ciljem da pronađem ženu, da osnujem domaćinstvo, zato sam ovde radio i Bog me je blagoslovio. I sada uzimam svoje žene i svoju decu i vraćam se na to mesto. To je važno jer ćemo vidjeti da Laban predstavlja prepreku tome. I zašto je to značajno? Setimo se sa Eliezerom. Setimo se da ni tada Laban nije želeo da Eliezer odmah ode nazad sa Rebekom, da bi ona postala Isakova žena. On je izgovorio one poznate reči, ostani još nekoliko dana, 10. Ne znamo tačno šta je time mislio, ali sigurno je pokušavao da izazove odlaganje u ispunjenju Božije volje. I ovo je važno načelo. Kada god postoji odlaganje u ispunjenju Božije volje od strane pojedinaca, hajde da to učinimo ličnim. Kada god Božija volja biva odložena, kada mi odugovlačimo sa njenim ispunjenjem, to je poziv neprijatelju da dođe i unese promene tamo gde je postojala prilika da se posluša, da se služi, da se ispuni Božije delo, da se ispuni Božija zapovest, Božiji poziv. Kada odugovlačimo, ta prilika je često izgubljena. Dakle, vidimo da je Laban konstantan sa svojim karakterom obmanjivanja. On govori obmanu. Setimo se nečega. Sotona je otac svih laži. Drugo, vidimo da Laban ometa ostvarenje Božijih stvari u Jakovljevom životu. I to je važno jer je Jakov ključan za Božija obećanja. Pitate se kako to treba da razumemo. Jakov postaje Izrael, a domaćinstvo koje gradi, o kome ćemo govoriti kasnije, jeste Izrael, što je ključno u vezi sa uspostavljanjem Božijeg carstva. Pogledajmo 27. stih. Tada mu Laban reče, ako sam našao milost u tvojim očima ili naklonost. Drugim rečima kaže, dobro si uradio. Dobre su se stvari dogodile. Dakle, trebalo bi da imam tvoju naklonost. Zatim kaže nešto čemu zaista moramo obratiti pažnju. U tekstu piše nihašti. Većina prevoda navodi vršio sam gatanje, što je nešto što nije u skladu sa Bogom, što pripada laži, obmani, idolopoklonstvu i okultizmu, što je neprihvatljivo. Dakle, to je ta reč. Zanimljivo je da je ovaj glagol u PL obliku intenzivna forma, što znači da je to radio veoma snažno, odlučno. Ali reč niheš je takođe povezana sa rečju nahaš, zmija. A znamo da se Sotona prvi put manifestovao kao zmija. Na savremenom hebrejskom ova reč može jednostavno značiti
pretpostaviti ili proceniti nešto. Dakle, u judaizmu postoji rasprava. Da li je Laban zaista koristio gatanje da dođe do tog zaključka ili je samo posmatrao stvari i izveo neku obrazovanu perspektivu? I šta je to zaključio? Nastavimo dalje sa čitanjem. I Gospod, i ovo je značajno, uglavnom se koristi izraz Elohim, ali ovdje se koristi to sveto ime Božije, Jud-Hej Vav-Hej, i Laban kaže, Gospod me je blagoslovio zbog tebe. Dakle, u tekstu vidimo da je Laban došao do zaključka koji nije nužno zasnovan na istini, već na proceni, na onome što je mogao da uoči iz svoje perspektive. Čak je i on mogao da vidi da je Gospod ključ blagoslova i da koristi Jakova, koji će kasnije postati Izrael, kao svoj sud kroz koji donosi blagoslov svetu. Sada pređemo na 28. stih. On još reče, i dalje Laban govori, odredi platu i ja ću ti je dati. Drugim rečima kaže, postavi cenu koju želiš da nastaviš da radiš za mene i ja ću ti je platiti. 29. stih. A Jakov mu na to reče, dobro znaš kako sam ti služio i kako sam se brinuo o tvojoj stoci. On time ukazuje na sledeće. Laban nije bio toliko uspešan pre nego što je Jakov došao. To se jasno vidi u kontekstu. Da Jakov nije bio izvor blagoslova za Labana, kada je rekao, daj mi moje žene i moju decu i idem, Laban bi mu rekao, u redu, srećan put. Ali umjesto da ohrabri Jakova da učini ono što Bog želi, da ode u zemlju Izrael, on pokušava da ga zadrži. Jer kao što vidimo, Laban je shvatio da je Jakov izvor blagoslova. Njegovo stado i njegova imanja su se promenila upravo zbog Jakovljevog prisustva. Zato pogledajmo 30. stih. Ono malo što si imao pre nego što sam došao, bio si siromašan, nisi imao mnogo pre mene. Ali sada kaže, što znači, sada se veoma umnožilo, jer te je Gospod blagosiljao od kad sam došao. Ovo je veoma važan princip. A to je da pismo kaže da su se stvari promenile u Labanovom životu zato što je Jakov, to jest Izrael, bio prisutan u Labanovom životu. Laban je bio blagoslovljen zbog toga. Pismo vrlo glasno i više puta kaže, kako u knjizi Postanja, tako i kroz ostatak Svetog pisma, podsjeća čitaoca da je Izrael izvor blagoslova. Ali Laban u jednom smislu želi taj blagoslov, dok u drugom smislu ga sputava. Vidite, tekst pokušava da nam prenese vrlo praktičnu poruku. Kako Izrael raste i biva blagoslovljen od Boga, tako je i u poziciji da blagosilja druge. Međutim, Laban želi da ogoli Izrael zarad sopstvenog blagostanja. On ne želi da Izrael raste, tako da bi blagoslov bio veći i potencijal blagoslova bude veći za sve nacije ove zemlje. Međutim, on to posmatra isključivo iz lične perspektive. Kako ja mogu da budem blagosloven iz ovoga? On ne želi da Izrael ili Jakov ili ova porodica da napreduju. I ovo će biti veoma naglašeno u nastavku teksta. Pogledajmo sada 30. stih, drugu polovinu. Jakov i dalje govori i kaže, a kada ću učiniti nešto i za svoj dom? Poenta je sledeća.
Tekst nam govori da Laban nije zainteresovan za to da se Jakovljeva kuća, odnosno Izrael, izgradi. On je zainteresovan samo da Jakovu oduzme blagoslove kako bi on sam imao korist od toga. Dakle, nije reč o tome da će oni koji blagosiljaju Izrael biti blagosloveni, već hajde da oduzmemo blagoslove Izraelu i zadržimo ga potlačenim i uzet ću ono što bi za mene moglo biti korisno, ono što želim, a što ima Izrael. I to je ono što danas vidimo da se dešava u svetu. Želja da se oduzme zemlja koju je Izrael učinio prosperitetnom. Ne tako davno govorio sam i uskoro ću opet govoriti na drugom mestu o ovom odlomku iz Evanđelja po Mateju 24. poglavlje, počevši od stiha 32. gde Mesija zapoveda i zapoveda vernicima da posmatraju smokvino drvo. Drugim rečima, posmatrajte Izrael i tražite Božiji blagoslov, Božiji prosperitet, puninu Božiju, koja se izliva na Izrael na vidljivi način. Kada kažem punina, mislim na ono što odražava Božji karakter. Ono što odražava Božiju sposobnost da uzme nešto malo i pretvori ga u veličanstveno. To je ono što je Jakov učinio za Labana i to je ono što je jevrejski narod učinio sa ovom zemljom, koja nekada nije bila naročito poželjna, ali sada jeste, zahvaljujući promeni koju je doneo povratak jevrejskog naroda u tu zemlju. Dakle, pogledajmo opet. Jakov kaže, ako ostanem ovde, kada ću imati priliku da izgradim svoj dom? 31. stih. Tada ga je Laban upitao, šta da ti dam? Drugim rečima, Laban ga pita, želim da mi kažeš koja je tvoja cena, šta da ti dam da bi ostao? I Jakov mu odgovara, ne treba da mi daš mejuma. Mejuma jednostavno znači ništa. Ništa ne treba da mi daš. Sada poenta toga je da Jakov želi da pokaže da je Božji blagoslov nad njim. Jakov želi da pokaže da su blagoslovi i promisao i Božja mera dobrote na njemu. Da to ne dolazi od Labana, već isključivo zbog njegovog rada i onoga što je učinio. Tako da, iako su narodi pozvani da blagosiljaju Izrael, poziv i veličina Izraela ne zavise od naroda, već od Boga. Pogledajmo ponovo, on kaže, nemoj mi dati ništa, mejuma, ako uradiš ovo što ću ti reći, opet ću pasti i čuvati tvoje stado. Dakle, Jakov kaže, ako se složiš sa ovim, obratimo pažnju na ono što ovde govori. Ako učiniš ovu stvar, a podrazumeva se da se misli na dogovor. Za nedelju ili dve govorit ćemo o savezu sa Labanom. Micpa. I to će biti od velike važnosti, ali sada se postavlja temelj za to. Problem je u tome što Laban neće biti častan. Prvo, Laban kaže, kaži mi tvoju cenu i ja ću ti platiti. I Jakov mu odgovara, ne želim ništa od tebe, ne moraš ništa da mi platiš ako uradiš ovo što ću ti reći. I ovo je ono što Jakov želi da učini, a to je da pokaže Božju silu u njegovom životu. Pogledajmo 32. stih. Danas ću proći kroz celo tvoje stado, odvoji iz njega svaku ovcu i ovde moramo obratiti pažnju na reči. Reč je ovde na kod, dolazi od korena nikuda, što znači tačka. Dakle, to su ovce koje imaju tačke. Ono što bismo mogli nazvati pegave ili tufnaste. Dakle, govorimo o ovcama koje imaju neku vrstu tačkica. Zatim je tu i reč vejtalu. Talu znači šarene. Dakle, ovde govorimo o ovcama koje imaju
tačkice ili neku vrstu šare, što znači da nisu jednobojne. I Jakov kaže, i sve ovce koje su smeđe, dakle postoje crne ovce, bele ovce, ali takođe postoje i smeđe ovce. Kaže, među ovcama i među kozama koje su šarene i tačkaste, to će biti moja plata. Dakle, Jakov kaže, uzet ću one koje su šarene, tačkaste, i još jedna reč će se kasnije pomenuti u tekstu. Dakle, ove šarene i tačkaste i smeđe će biti njegova plata. To će biti njegove ovce. Pređemo na 33. stih. 33. stih je od velikog značaja jer govori o Jakovljevom integritetu. Ako pitate većinu ljudi, i već smo o tome govorili, ali ponovit ću jer tekst to naglašava. Ako pitate većinu ljudi, i oni će vam reći, Jakov je varalica, on je koji podmeće, nije čovek od poverenja, nije čovek od integriteta. Ali ako pogledamo tekst, bukvalno vidimo upravo suprotno. I naredni stih to jasno pokazuje. Pogledajmo 33. stih. Ve anta bi sidkati. Moje poštenje, neki prevodi kažu integritet, ali to je osnovna reč za pravednost. To je u prvom prisvojenom licu. Moja pravednost svedočit će za mene. Drugim rečima kaže, vidjet ćeš da sam čovek od integriteta. Dakle, to će biti svedočanstvo, to će biti odgovor u našem odnosu, odgovor koji manifestuje Boga u mom životu. To ćemo vidjeti. A moje poštenje posvedočit će za mene. Kad god dođeš da pregledaš moju platu, svaka koza koja nije pegava i šarena i svaki mladi ovan koji nije tamno smeđ, a koji se nađe kod mene, neka se smatraju ukradenim. Dakle, Jakov kaže, sutra želim da učiniš nešto. Želim da odeš među različite ovce i koze i sve one koje se završavaju frazom ganuv, hu i ti. Sve one koje nisu u skladu sa dogovorom, sve te, kaže Jakov, moraju biti smatrane ukradenima. I zato su kod mene. Dakle, on kaže, ako je to slučaj, onda sam ih ja ukrao. A on neće krasti. On zapravo daje obećanje. Ovo je moje obećanje tebi. Znači, proveri sutra. Bilo koje od tih enejnu, bilo koje nisu šarene tačkaste ili prošarane ili brown među ovcama, sve te smatraju se ukradenima ako su kod mene. Dakle, one pripadaju Labanu. I primetite šta se dalje dešava. Na to Laban reče, dobro, neka bude kako si kazao. Dakle, bit će onako kako kažeš. Slažem se sa ovim. Sada ovde je problem. On se slaže, ali pogledajmo 35. stih. 35. stih je veoma važan. Tu vidimo prvi primer Labanove obmane. Postoji dogovor. On kaže, Bejom mahar, sutra, dozvolit ću ti da dođeš i želim da vidiš da ću sve postaviti kako treba u skladu sa dogovorom. Ali šta Laban zapravo radi? Pogledajmo 35. stih. Vajasar. Dakle, to Jakov treba da uradi sutra. Dakle, danas, tog istog dana, kaže Bejom hahu. I nadam se da ste dovoljno slušali da kada čujete tu frazu Bejom hahu, što znači tog dana, kontekst je uvek sud, presuda. Dakle, presuda dolazi na Labana zbog onoga što je učinio u 35. stihu. Jer tog dana Laban, on je subjekat glagola,
Tog dana on je odvojio prugaste i šarene jarce i sve pegave i šarene koze, sve što je na sebi imalo nešto belo. Dakle, Laban je uzeo ono što je bilo njegovo, ali je takođe i uzeo prema dogovoru ono što bi trebalo da pripada Jakovu. I uzeo je sve tamno smeđe ovce. Dakle, uzeo je sve što je trebalo da pripadne Jakovu. I uzeo je, i obratimo pažnju šta piše, pa ih je predao u ruke svojim sinovima. Trebalo je da počne razdvajanje stada. Već je bilo određeno šta će pripasti meni, one koje su šarene ili tačkaste, one koji su prošarene i brown među ovcama i takođe među jarcima, jer su ovce i jarci bili u istom stadu. To možemo i danas da vidimo u Izraelu. Dakle, Laban se složio, ali dan pre nego što je sve to trebalo da se dokaže, Laban je otišao i uklonio dodatni deo stada. Učinio je stado manje povoljnijim za Jakova i jednostavno je ukrao deo za sebe. Na kraju 35. stiha vidimo dao ih je u ruke svojim sinovima. 36. stih. Posle toga se udaljio 3 dana hoda od Jakova, dakle razdvojio je, a Jakov je čuvao preostalo stado Labana. I to je vrlo važno, preostalo, ono što je preostalo. Dakle, Laban je prevario Jakova. I ovo je nešto što nam tekst govori da se stalno dešava. Vidimo da se to desilo i sa Esavom, to jest Esav i Jakov, koji je bio varalica, koji je pokušao da povrati blagoslov koji je prodao kada je prodao svoje prvorodstvo. Esav nije poštovao pravila koja su bila uspostavljena u skladu sa ugovorom o prodaji. Na sličan način ni Laban ne poštuje dogovor. Ali vidjet ćemo da će Jakov ipak biti uspešan. Sledeće nedelje ćemo vidjeti i kako Božja providnost igra ulogu u tome. A sada smo spremni za 37. stih. Od 37. stiha pa do kraja poglavlja teksta je na teškom hebrejskom. To je prva stvar. Druga stvar, postoji veliko neslaganje među tumačima oko toga šta se tu zapravo dešava. Sve što mogu ja da učinim jeste da prevedem bukvalno. Vidjet ćete da mnogi engleski prevodi, a verovatno i prevodi na drugim jezicima, umesto doslovnog prevoda pokušavaju da pomognu čitaocu da razume zbrku, pa često u prevodu umeću reči tumačenja, pojašnjenja. Ubacuju reči kako bi pojasnili neke stvari čitaocu. Ali ponekad tekst zaista jeste težak, zbunjujući i nejasan, zato što Bog želi da razmišljamo o njemu. I ponekad u tekstu ne vidimo jasnoću, ali tako što pređemo na drugi stih, to nam daje objašnjenje. Dakle, morat ćete jednostavno da budete u redu sa određenom dozom zbunjenosti danas. Druga stvar, ako čitate komentare, vidjet ćete da postoji mnogo neslaganja, mnogo podela i mnogo različita tumačenja. I postoji tendencija da se ono što je nadprirodno posmatra na način koji možda Bog nije nameravao. Da li Bog deluje u svemu ovome? Da, deluje. Dao je Jakovu uvid u to šta treba da uradi. Ali postoji i fizička komponenta u svemu tome. I evo jednog principa. Ponekad čudo, to jest ono što Bog čini, dolazi kroz fizičke okolnosti. Bog koristi ono što je uobičajeno, ono što je poznato i često u nekom društvu, kako bi postigao nešto što je potpuno neuobičajeno. Zato pogledajmo tekst
I ovdje ću naglasiti hebrejski jezik zato što ovo je problem. Mnogi ljudi koji prevode, predaju ili komentarišu ovaj deo, po mom čvrstom mišljenju, nisu se ozbiljno suočili sa tekstom. Nisu proveli 3 do 4 sata analizirajući hebrejski, proučavajući značenje reči, kako se one koriste na drugim mestima, koja je njihova osnova, šta se tim rečima zapravo prenosi, kako bi mogli da formulišu tačan prevod. Ostavimo sada tumačenja po strani. Time ćemo se baviti sledeće nedelje. Sada ćemo se fokusirati isključivo na reči. Razlog za to je jednostavan. Želim da vam dam priliku da se osjećate neugodno. Da ne razumete odmah sve jasno. To će vas podstaći da i sami pokušate da shvatite dublje značenje. Ponekad su upravo oni odlomci koji su najmanje jasni, oni koji su najznačajniji. Dakle, da počnemo 37. stih. Vayikach lo Yaakov makal livnei. Ono što bukvalno kaže je i Jakov je uzeo za sebe, Vayikach lo Jakov je uzeo za sebe, makal, što znači štap, ali obično se prevodi kao prut, ali to je jednostavno grana sa drveta. makal livnei. Livnej, govorimo o drvetu bela topola. Ta stabla imaju jedinstvenu osobinu da su iznutra bela. I zato se koristi ovaj izraz. Mekal livnej, prut bele topole. Reč livnej dolazi od iste hebrejske reči kao lavan. Lavan čovek, a takođe i lavan što znači bela boja na hebrejskom. I dalje piše lah i neki prevodi će prevesti zeleno i to nije reč jarouk što znači zeleno, već lah što znači vlažan. I verovatno zato što je drvo bilo vlažno i bilo je i zeleno, puno života, pokazivalo je znakove života. Takođe se pominje da je štap bio od leske i kestenovog drveta. I šta je Jakov uradio? Vayfatzil bahem pitzalot lebanot. Sada ova reč ovde, Pei sade lamed. to znači razdvojiti. Mislim da mnogi prevodi koriste izraz oguliti i to je u redu, ali u ovom slučaju se misli na razdvajanje grane, kako bi mogao da se izvede više razdvajanja ili guljenja slojeva. I još jednom, ovo je Jakov koji sve to radi. I na nekim mestima ogulio koru i tako napravio bele pruge. Dakle, piše da su ta bela oguljena mesta bila na granama. Dakle, on je razdvojio te grane, ogulio ih je tako da su se pojavila bela izložena mesta. Ono na šta nam ovo liči je kao kad bi imali štap i da sa njega gulite slojeve. Tako da to nije ona oštra grana koja bi mogla da ubode i povredi, već nešto drugo. Drvo ovih vrsta, topola, leska i kesten, nije tvrdo, već je mekše. Pa su ta oguljena mesta meka i možda bi se čak i mogli trljati po telu i bilo bi prijatno. A to je važno jer je to bila i namera. Pogledajmo sada 38. stih. Vayiseg. To znači da ih je postavio. Ta reč ovde ima značenje predstaviti nešto. Ali i u ovom kontekstu znači da je te štapove koje je ogulio postavio. Ba rehitim be shikatot hamayim. Shikatot maim. To znači pojila sa vodom, gde bi stoka dolazila da pije. Postoji i druga reč, wiheitim. Na modernom hebrejskom to znači nameštaj. Ali ovde se verovatno misli na žlebove unutar polja. Dakle, on je uzeo te štapove sa drveta, te grane koje je ogulio, uzeo je to mekano drvo sa izloženom belinom i šta je uradio?
Postavio ih je tamo. On ih je postavio tamo tako da kada bi životinje došle da piju, oni bi naišli na te štapove ispod njih, u donjem delu tela, ispod grudi, ispod glave, pa čak i ka zadnjem delu tela. To upravo ovde tekst kaže. I zašto to naglašavam? Pogledajmo 38. stih. Piše, kada bi stado dolazilo da pije, ono bi bilo pred njima, to jest ispred tih štapova, a zatim imamo frazu Vayachamna bebo an lishtot. što znači da su bili napravljeni, a reč koja se ovde koristi jeste glagol ham, što znači napraviti toplotu. A ta reč ham koristimo je i danas u kolokvijalnom govoru kada kažemo ta osoba je vrela, misleći da je ta osoba privlačna, dopadljiva. Ta reč može značiti stimulisati. Ima značenje uzbuđenja, strasti. Sve to sadržano na hebrejskom jeziku kada neko gori od vate, gori od strasti. To je ideja koja se ovde koristi. Možda ne volimo da govorimo o tim stvarima, ja znam da ja ne volim da govorim o tim stvarima i nećemo ulaziti u detalje, ali tekst upravo na to upućuje. Jer sledeća stvar o kojoj ćemo govoriti jeste parenje, začeće i rađanje životinja, a sve to dolazi kroz proces na koje aludiramo, ali ne želimo da ga detaljno razrađujemo. Pogledajmo 39. stih. Tako se stado, neki prevodi kažu parilo ili uspaljivalo, gledajući u pruteve, piše da bi se potom rađali mladunci, što znači prolazili bi kroz proces koji bi ih stimulisao, izazivao želju za parenjem, a krajnji rezultat bi bio da bi se rađali mladunci. A ono što se rađalo bilo je prugasto, pegavo i šareno. Jakov je odvojio mlade ovnove, a zatim je okrenuo stado prema prugastim i tamno smeđim životinjama iz Labanovog stada. Onda je odvojio na stranu svoje stado i nije ga stavljao sa Labanovim stadom. Dakle, ono što on kaže jeste da je razdvojio stoku na osnovu onih koji su se rađale i onih koji su ostale i postavio ih na određeni način, organizovao ih tako da one koje će se tek rađati budu u skladu sa njegovim dogovorom, a ne sa Labanovim. Dakle, šta on zapravo radi? Nema ničega lošega u tome da delujete na način koji vam ide u korist. Nije imao nikakvu obavezu, brinuo se o stadu, ali se ponašao i delovao tako, što ćemo vidjeti sledeće nedelje, delovao je na način da njegovo stado raste, a Labanovo ne. I koji je kontekst svega toga? Da bismo razumeli, moramo se vratiti na 35. stih gde kaže Bejom hahu, tog dana, dan kada se sprovodi presuda. Jakov u tom trenutku sprovodi Božiji sud nad Labanom zbog njegove prevare. Jer nije samo pokušao da prevari, on ga je zaista prevario, tako da sada Jakov deluje na način da postavlja ovce i koze na način tako da bi brojnost novih jedinki bile njemu u korist. I kada dođe stado koje ne pripada njemu, on ne stavlja te štapove da ih stimuliše i navede na parenje. Pređimo na 41. stih. I kada god bi jača stada dolazila, a ovde se misli na snažne ženke, jer je imenica u ženskom rodu. Jakov bi stavljao pruteve u korita pred stado, kako bi se gledajući u te pruteve stado uspaljivalo, odnosno za stimulaciju.
To je radio za one koji su bile snažne, povezane sa njim. To je još jedan način kako možemo da razumemo ovaj tekst. Sada pogledajmo 42. stih. A to je izraz koji znači slabe, umorne, one koje nisu bile toliko aktivne, koje nisu imale interesovanje za parenje. A kada bi stado bilo slabo, nije ih stavljao. Tako su slabe uvek bile za Labana, a jake za Jakova. Dakle, ovde piše, na kraju, zbog onoga što je učinio, a o tome ćemo više govoriti sledeće nedelje, kao krajni rezultat, oni koji su bili snažni, oni koji su želeli da se pare, oni koji su bili zdraviji, oni su pripadali Jakovu. A oni koji su manje bili zainteresovani za parenje, oni koji su bili slabiji, manje živahni, oni su završili u Labanovom stadu. I sve ovo pokazuje da kada praktikuješ obmanu, nisi blagosloven. Ali kada slušaš Boga, i to će postati jasnije sledeće nedelje, kada slušaš Boga i želiš da gradiš ono na šta te je On pozvao, Božji blagoslovi će doći na tebe. Bićeš uspešan, bićeš napredan. Da li to znači da će svi biti bogati i imućni? Ne. Ali oni koji slušaju Boga, mnogo puta ta poslušnost vodi ka finansijskoj stabilnosti, da bi se to iskoristilo za božanske ciljeve. Pređemo dalje, pogledajmo 43. stih. Ono što ovde kaže je i čovek se silno obogatio, što znači da je u njegovom životu bilo mnogo aktivnosti. I nalazimo izraz meod. Zašto se koristi ova reč? Ona znači veoma. Meod znači veoma. Obično u drugim prevodima izbegava se ponavljanje pa koriste dve različite reči, ali na hebrejskom se koristi ista reč dva puta. Ova konstrukcija se često sreće u Starom Zavetu. A jedan od načina na koji mudraci to tumače jeste da se radi o obilju, to je kontekst. Dakle, prvo meod se odnosi na ovo doba, a drugo na buduće carstvo. Dakle, treba da budemo napredni u Božjim stvarima u ovom životu, ali još važnije u budućem veku. Tako je Jakov postajao sve bogatiji i imao je mnogo stoke, što znači veliki broj ovaca, takođe sluškinja i slugu, kamila i magaraca. Bog ga je blagoslovio na svaki način. Koga je blagoslovio? Jakova. Jakov nije prevarant. U ovom kontekstu Laban je prevarant. I sve to služi da bi poručilo čitaocu da Bog blagosilja one sa integritetom. Nikada nemojte misliti da Bog ne zna šta smišljate u svojoj glavi, šta radite u tajnosti. Bog zna sve stvari. Dakle, treba da budemo ljudi koji su pravedni u ponašanju, da postupamo sa integritetom, jer Bog to voli. To je u skladu sa njegovim osobinama i prirodom. On će delovati kroz takve stvari kako bi nas upotrebio na snažniji način. Završit ću sa tim do sledeće nedelje. Šalom iz Izraela. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja dr. Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.